Ok, ovak, tehno mučačo, si zdrav. Kaj, dobro. Novi serijal, opasnosti električne stroje. Tu ćemo vas učit šta ne radit vezano sve uz stroju, znači uz instalacije, to jest od instalacija pa do, ne znam, baterija i napajanja i čega sve ne. Šta radit, šta ne radit, šta je opasno, šta nije. Sad mi ćemo radit tu opasne stvari, čisto da vam pokažemo šta se može dogoditi, ali to nemojte radit doma. Ok, ok, ću ja sad radit, nemojte radit doma. Ja jesam doma, ja jesam glup. Ali nemojte to radit doma, fakat ne, fakat ne. Ok, uglavnom, ispred sebe, evo danas, danas ćemo učit o napajanjima, evo, napajanje za kompjuter, laptop, ja tu imam napajanje za laptop. Sad, ovo napajanje je 20V i 2,8A. Znači, 20V pri 2,8A nije. Mislim, ne čini se puno. Gledajući, ne znam, 220V i 1,8A. To već je. Ali 20V i 2,8A čini se da nije niš. Ali, da. Uvijek ima ali, uvijek postoji ali. Imam tu te dve žičice koje su sa ovog napajanja. 20V i 2,8A dovoljno da ja mogu primiti da meni nije ništa. Evo, držim žice, meni niš nije, meni se niš ne događa. Ali, na primjer kod nekakvih tanjih metala ili takneš, zato treba paziti da, da se ne dodirnu, jel? M žice, jer ako se žice dodirnu, skočit će iskra koja može izazvat požar. U najgorem slučaju može izazvat požar, zato nemojte nikad skidati izolaciju sa žica sa napajanja, uvijek ostavite kak je. Nemojte se igrati sa napajanjem, ako se već igrate sa napajanjem, što ne preporučam, ako koristite za nešto, uvijek ga ištekajte i nakon što ga ištekate, još jednom spojite žice da se kondenzator unutra isprazni. Jer ako taj kondenzator ostane upaljen, opet može skočiti iskra, vi ne znam, hitite te kablove na neke zapaljivo, skoči iskra, zapali se i ode sve, jel, da. Sad, ispred sebe imam tu komad folije, obična aluminijska folija. Sad ću vam pokazat šta napajanje od 20V i 2,8A može napraviti foliju. S jedne strane je folija izolirana, koliko toliko, ima nekakav tanak sloj plastike, s druge strane je baš gola folija. Tu gdje je izolirana, ne događa se puno. Jel tako, ne događa se puno. Ali, čim ja okrenem na neizoliranu stranu, koja vidimo da sjaji, počnu letiti iskre. I na kraju, sranje. Da, viš, to ne radiš, to ne radiš. Počnu letiti iskre i tu proteče dovoljno jaka struja, pošto je jako mali otpor. Na 20V i 2,8A je dovoljna struja da doslovno prokuri kroz ovu foliju. Znači ja mogu rezat po ovoj foliji sa ovim napajanjem. S običnim napajanjem od laptopa. Koje je još slabo za neke današnje laptope koji imaju onaj fast charge koji ti u 3 sata napuni cijelu bateriju u laptopu, jel? Koliko god je ovo zabavno, lete komadići otopljene folije, aluminija. Fakat nije pametno radit. Zato jer sam ja tu, zato se ja glupiram, da meni dolazi doma vatrogasci, a ne vama. Jer se to plaća. Kakva je ovo država je. Nećemo sad o politici. Idemo se još malo s ovim igrati. Da, znači evo, dovoljno jaka struja da reže kroz foliju, tako da ovakve stvarčice nemojte doma radit. To nemojte doma radit, to fakat vam ne preporučam da doma radite. Jer da, to se dogodi. Ali, to je i dalje isto napajanje da ga ja mogu primiti u ruku da meni nije ništa. Da se meni apsolutno ništa ne dogodi, evo. Tako da, ovo sad niske struje nije opasno za vas, ali opasno za okolinu. Može biti, nije direktno opasno, ali indirektno opasno je, jer se može zapaliti nešto. Tako da, evo, prva epizoda, da, šta smo još rekli. Znači, nakon što napajanje iskopčamo, spojimo žičice, skoči iskra i sad je napajanje ugašeno skroz. Ne gori ni lampica ni ništa. Znači, treba se isprazniti kondenzator. U svim napajanjima, ako ih koristite, ako skinete žice, to jest ako skinete izolaciju sa žice, obavezno isprazniti kondenzator do kraja. Da, to je bila prva epizoda.
hvala na gledanju, u sljedećim epizodama imat ćemo i dalje i niske struje, znači ovakva napajanja od laptopa, napajanja od kompjutera, pa ćemo kretat polako nove visoke struje, znači baš na instalaciji na 220 V, pa ćemo vam pokazivat tamo opasnosti, ovo još, ajde koliko toliko možeš raditi. Kuš, ovo je zabavno, ovo moraš jako paziti. Kad dođemo do 220, to fakat ne budete raditi. To vam stvarno preporučujem da ne radite, jer neko će umret na prvu. Tak da, ako se igrate sa strujom, nemojte, ja vam nisam direktno rekao igrate se sa strujom, ja vam samo pokazujem koje su opasnosti, kod toga ja vas učim. Ali ako se hoćete igrati, igrate se, nije meni na duši. Tako da, hvala na gledanju, vidimo se u sljedećoj epizodi i da, like, share, subscribe, trenutno ono, pokušavamo što više povećati kanal, da doprimo do što više ljudi, pogotovo zbog ovakvih, jel, tutoriala. Pardon. Pogotovo zbog ovakvih tutoriala, jer dosta ljudi ne zna opasnosti, oni misle ono, hu, gle, ja primim niš, mi nije, ne mre niš bit. Može bit, može ti se zapalit sve živo i neživo. Može ti skočiti osigurač, može ti se otopit. Puno stvari ima, fakat ima puno stvari. Tako da, lajkite, šerajte, subscribeajte se na kanal, podijelite s prijateljima, da i oni se nauče da ne rade ovakve gluposti, jer ja sam puno ovakve gluposti naučio eksperimentiranjem i puno ovih gluposti je jako loše završilo, tako da nisam jednom opečen strojom. Ovom, 220, jel? Nisam jednom opečen, tako da pokušavat ću pridonjeti vama iskustva i šta da ne radite, jer to fakat nije kulkate stepe stroja, fakat nije. Ako hoćete znat kakve kava stepe stroja, uzmite si one obične žvake kaj te stepu pa vidi, to već boli, ja sad si zamislio to puta još 100.000 jačinu, kad, jel? Igraš se gore sa žicama i puknete struja. Tako da, ništa, hvala na gledanju, like, share, subscribe, to sam rekao. I da, vidimo u sljedećem videu.